Denis. Nek bude za narod da nismo. Ma ništa, evo. Malo blejimo. Uživaš, vidjela. Poslije ćemo popričati. Sljedeća. Jutros nešto mene provukao kad sam ja bila u kuhinji, ali nisam čula šta je rekao. Kao ime. Čim mažeš noge ti? Ničim, veruj mi. Nisam nikako, imam ove neke kremice to, ali ne stinem, budem ili mnogo umorna ili pred emisiju, pa ne mogu da se oblačim da mi bude ono. Što? Kao da mažeš nečim. Meka nam jako koža i ruke isto više. Samo ovdje malo mi je voda. Je li ti duša neka? Ne, nemam duša. Vidiš ovdje? A što si htio s tom majicom? Da si ona sad pere? Ne, ne, neko da vidiš jedu. Ne, može da prođe. Može da prođe danas. Organizovat ćemo se da imamo dva dana u nadalje za pranje. Ne mogu, ja imam problem sa ovdje sa tim žlezama što su mi. I onda ne mogu ja sad stalom, ti to doneseš 10 stvari svaki dan. Boli me, ne mogu. Nedeljom ne, zato što nedeljom je uvijek pun onaj radijator, jer svi peru nedelju. Ne znam koji im je to trip kao najviše vremena. Ovako radnim danima mi je okej. Okay. Utorak, na primjer, srijeda, četvrtak. Kad staviš glavu tako na moje rame, tek sam onda svjestan šta je pobjeda u životu. Jo, ne, serio, opet ćemo izađu nekog klipa kako me smrdaš i ja te. Ne smrdam te čuviš. Ajde, neke. Jesi normalno. Stav glavu. Bože, kako je lepo vrijeme. Sada mi je pas živ, sad bi sjela i moja sestra u auto i nju sa nama. Otvorimo prozor, ona je mnogo vagla kroz prozor da gleda. Da je onako duva, ono uši. Lijepo je vrijeme, ali je društvo još ljepše. I otišli bi sad u neko etno selo. Ja mnogo volim tako to, te neke... Kako namjerno govoriš destinacije za koje znaš da ja volim. A otkud ja znam da ti voliš? Po čemu? Što si živo u etno selu? Kako to ima veze? Cijeli svijet zna da sam ja kralj etno sela. Ja, kako je to etno selo tamo? Prelijepo. Sjerno? Odvešću ti. A ja tebe neću da vidim kako mi zašlo. Da. To ti misliš. Kao posle ove pogače, sve se menja. Sada bi je novi smisao. Koje izrađenje? A što ti misliš ako ja od 17 godina živim sama i radim? Ko je meni spremao sve te godine? 10 godina. Ko? Mamu sam vodila sa sobom. Ne znam, Nevena, ja dosta stvari ne znam o tebi. Naprimjer, za mene je veliki plus kad ti uđeš ovako malo sad u kuhinju i napraviš to sve iskreno. Ja sam mislio da ti nisu u tom fazonu. Bre, ja sam imala, bre... Momu kao malo te ne samo što se nismo uzeli, živjeli smo zajedno godinu. Ti kad pokažeš da znaš te stvari i da je sposobna za te stvari, ja na sebi stvaram neku viziju, razumiješ, napolju da dođe do neke situacije, da smo slab s kečom, ovo ono, nam ne treba puno da preživimo. Ne, pa zamisli da budemo slabi sa kečom. Dosta sam se ja mučila. Zajebiti to. Dosta sam se ja mučila. To se malo zezam. Nisam za džabe pokrela ovo, sve što sam pokrela da imam neki siguran prihod da mogu da živim normalno. Svi više drka mi da živim kako sam živjela, ne pa da mi napomet. Samo mogu da idem na gore. Pa normalno, samo se penjemo. Nije bitno ko na koga. Kaže, ti si to namjerno uradila jer si znala. Jo, Bože. E, ne znam, brate. Mihić. Hić mi. Mihić. Pa, nemam pojma. Vjerovatno, njake. Nisam dugo osjetio takvu glatku kožu. Ali treba stvarno da je mažem. Mnogo mi ovdje voda nekako ne odgovara. Suva mi.
I nemam te dlačice neke jake. Si depilirao dva puta nedeljno. Nikad nisam primijetio da su ti. Pa da, dva puta nedeljno. Ozbiljno? Majke mi. Nemam, baš nemam. Joj Bože, kad izađem poradim nokte. Pa se ošišamo. Pa se sredimo. Hoćemo malo da se zategnemo, znaš? Uradim botoks i to. Pa da ću te ja na Novi Beograd kod jedne Milice i ja sam išao kod nje. Da se sredimo, a oronula sam. Uopšte ne ličim na sebe kako ja izgledam napolje. Ja ću da napravim od tebe. Kraljicu. Samo me slušaj. Samo me si. Normalno. Pa ja sam srećna, da si svjesna od kad me upoznaješ da za moju sreću ne treba puno. Samo lebo i kusin. Nije. Ja ne znam. Kad smo mi ono kao krenali bilo kakvu priču, svi su bili u fazoru da ti nisi normalna osoba. Pa dobro, nije ni čudo. Pa dobro, po ovakvim postupcima izborimo da. Ali u smislu kao, ušao si tu, rekao to što si rekao. Razumeš da si moraš spominjati izbore. Pa zbog toga su bi rekli. Znam, ali... Ja to nisam ja rekla. Čak i da ti kažu, to nikad ne trebaš ni ponavljati, ne valjati to. Pa vidiš i sinoć i Miki, kažeš, razumiješ malo da ga istučeš, možda bi tad bio spreman. Pustiš znaš, tako gledaju. Znam, ali pustiš tako kaže. A ti me još ne dolaš kao da... Ti ne ponavljaš to, znaš. Da. To sam ti već rekao sinoć za jednu situaciju. Da. To je ružno, da govoriš. Ne znam, ti sam rekao što su mi rekli. Još tad na početku. Šta god da su. Okej. Okay. I kako su ti te patike? Pih. I moje one bele su. Imam jedno 13-14 pari patika, ja mislim. I imam 3-4 para koje mi baš leže i njih nosim najčešće. Ovo ostalo, a tako i napolje. Napolje mi isto ostalo jedno 20 pari, majke. A što kao imam napolje? Ovdje imam samo dva para. Jedne crne gesove i ove fjelene bele. Kad mi budu moji stvari ovako nas slušaju, nek mi pošalju 5-6 pari ovih mojih patika nekih. Nek izaberu ovih nekih ljetnih. Eno, oni novi što sam dobio, sjećaš se da sam dobio za ručan? Da. Samo sam jednom obukao na žurku i više ih nisam obukao ni jednom. Što li ste udobne? Ne znam, kad naviknem na jedne patike, dvoje, troje, samo je, to fura. A onaj duk si nisam ni nosio nikako, nisam ti ni vidjela u njemu. Koji? Zelene, one što si dobio. Samo jednom sam obukao na žurci. A šta ću stalno razmišljam? Šta? Šta će biti stalno? Joj, usreću se. Što pričaš takve stvari? Posle mi izlaze klipovi kako si ti sprdaš samo. Nemoj zezat. Ajde. Ne budali. Ne znam, jedni kažu stalo je, kaže vidi se. Drugi kažu ma joj folira. Treći kažu 50-50, vidla se čuva sinoć, na primjer, za stolom. Ali zato što njima čudno kako smo... Pa mi ih što da...